ima dosta novih ljudi, moraju se priviknu, brate, se opuste. Dosta ljudi su ono... kad su ušli u studio... Ali šta mi nije jasno, kako ljudi ne nauče, brate, ako gledaju svake sezone i oni što najviše prodaju pri ulaska, kad uđu nema ih nigde, kako to razumeš? Što ne kažu sebi, brate, aj polako, pa ćemo da vidimo. Nego ja ono i došli tamo i...